Bog je sve to kad pripada zadnjištvo. Ako je čovek i dobro vaspitan i dobročestivo živi, no, ako se sa zlim ljudima druži, on može postati razvratan kao i što onaj koji čar dira postaje garan. Zli razgovori kvare dobro običaj. Zato poput Lota i Sodome, dobar čovek od saživota sa zlim čovekom treba da beži, da sebe razvratnim životom u bezakonju živeći ne bi pogubio. Božja reč i druge knjige koje su njoj saglasne razotkrivaju greh, a uče vrlini, te nas tako udaljavaju od greha, ukazujući nam na strahotu njegovu i na pogibao koje iz greha sledi. Ono što čoveka može odvratiti od greha i privesti ga pokajanju i plodovima pokajanja, to su dobra dela. Prilični hrišćaninu da se lice okreće nečastivom i njegovim zlim delima, od čega se odrekao i na što je pljuno, a da leđa okreće tvorcu i skupitelju sveta, njega da izdaje, njega kome kao caru svome i svome gospodaru, obećao da će sa verom istinom služiti. Za takvog odista važi, pas se vraća na svoju bljubotinu i svinja se okupala pa se odbatovanje. Jer hrišćanin pri krštenju spede svu grehovnu gadost, kako je rečeno, ali se opraste i posvetiste i opravdaste imenom Gospoda Isusa Hrista i Duhom Boga našega. Međutim, kada se hrišćanin grehu prihranja i čini ga, on se kao pas vraća na svoju bljubotinu i poput svinje se u blatu vanje, jer svaki greh jeste odvratna bljubotina i smrdljivo blato, kojima čovek okupan, osveštan i opravdan krštenjem blagodaću Hristovom ponovo sebe skrnavi, čineći greh, izdajući Boga i Tvorca svoga i postaje neveren onome kome je običao da će verno služiti. O, kako je teška i strašna ta izdaja. Teška jer grešnik Boga, a ne čoveka izdaje. Teža greh je gospodara svoga cara poluzemaljskog izdati, a koliko je tek težak greh izdati Boga, cara nebeskog? Strašan, jer se grešnik opet predaje u ruke đavola od kog je blagodaću Božjom bio izbavljen. I tako opet postaje dete gneva Božjeg, postaje dete tame i večna osuda onaj koji je bio sin svetlosti, blagoslova Božjeg i naslednik večnog života. Kolike gorke suze i ridanja su potrebni da grešnik opet ispede sa svoje duše tu pomenu. Ne zaboravljaj, hrišćanine, kupelj krštenja u kojoj si bio opran grehom nečistote, a ni nečistoti se ne vraćaju. Odricanje običajne ne zaboravljaj i pazi da ih se pridržavaš i da ne izdaješ tvojca tvojom. Ako si izdao, ponovo se obrati sa suzama i plačem ocu svome kao bludni sin i on će te pomiliti. I nikad ga ne napuštajte da ne bi bio za navek lišan njegov ljubav. Praštite, nešto sestre. Čitanje iz poslanice Galatima i Efescima svetog apostola Pavla. Braćo, Avran dva sina imade, jednoga od rodbine, robinje, a jednoga od slobodne. Ali onaj od robinje po telu se rodi, a ovaj od slobodne po obećanju. A to je rečeno sa drugim značenjem, jer su one dva zaveta, jedan od gore Sinaja koji rađe za robovanje, a to je Agara, jer Agara je gora Sinaj u Arabiji i odgovara sadašnjem Jerusalimu, a on robuje sa decom svojom, a gornji Jerusalim slobodan je i mati je svima nama, jer je napisano: razveseli se nerotkinjo koja ne rađaš, klikni uzvikni ti koja nemaš muke porođaja, jer ostavljena ima mnogo više dece nego ona koja ima muža, a mi smo, braćo po Isaku, deca obećanja. No kao što tada onaj po telu rođeni gonjaše rođenoga po duhu, tako i sada. Ali šta pismo govori? Isteraj robinju i sina njezina, jer sin robinji neće naslediti sa sinom slobodnem. Tako, braćo,
Nismo deca robinje, nego slobodne. Braćo, ugledajte se na Boga kao deca voljena i živite u ljubavi kao što je Hristos nas ljubio i predao sebe za nas, kao prinos i žrtvu Bogu na prijatan miris, a bludi svaka nečistota i lakomstvo da se i ne spominje među vama, kao što i dolikuje svetima, ni sramotne, ni lude reči ili šale, što god je nepristojno, nego radi je zahvaljivanje. Jer znajte ovo, da ni jedan bludnik ili nečist ili lakomac, koji je idolkolo poklonik, nema nasleđa u carstvu Hrista i Boga. Niko da vas ne zavarava praznim rečima, jer zbog toga dolazi gnev Boži na sinove protivljenja. Ne budite dakle saučesnici njihovi, jer nekada bejaste tama, a sada ste svetlost u Gospodu i duhovi tvojemu. Aliluja, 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 aliluja. Spasenje pravednih je od Gospoda. Aliluja, aliluja, aliluja. On im je zaštitnik u vreme nevolje. Aliluja, aliluja, aliluja. Zavapiše pravednici i Gospod ih usliša, od svih nevolja njihovih izbavi. Aliluja, aliluja, aliluja. I duhovi tvojemu. Slava tebje, Gospodi, slava tebje, Aleluja. U vrijeme ono uđe Isus u subotu u dom jednog starešina farisejskih da jede hleb i on ima otrahu na njega i gleb ješe pred njim neki čovjek koji imaše vodenu bolest i odgovarajući reče Isus zakonicima i farisejima govoreći im: je li dopušteno subotu lečiti? A oni očutaše. I on ga se dohvati i iscijeli ga i otpusti. I odgovarajući reče im: koji od vas ne bi svojega magarca ili vola da upadne u bunar odmah izvadi u dan subotnji? I ne mogaše mu odgovoriti na to. A zvanicama kaza priču kad opazi kako izbirahu začelja i reče im: kada te ko pozove na svadbu, ne sedaju začelje, da ne bude među zvanicama neko ugledniji od tebe i da ne dođe onaj koji je pozvao i tebe i njega i kaže ti: podaj mesto ovome. I onda ćeš sa stidom poći da zauzmeš posljednje mesto, nego kad budeš pozvan došavši sedi na posljednje mesto, da ti onaj koji te je pozvao reče kada dođe: prijatelju, pomakni se naviše. Tada će ti biti čast pred onima koji sede s tobom za trpezom, jer svaki koji sebe uzvisuje, ponisit će se, a koji sebe ponizuje, uzvisit će se. Reče Gospod: niko ne poklapa sudom svetiljku kada je zapali, niti je meće pod krevet, nego je postavljena svećna da oni koji ulaze vide svetlost, jer nema ništa tajno što neće biti javno, ni sakriveno što se neće doznati i na vidjelo izaći. Pazite dakle kako slušate, jer ko ima daće mu se, ako nema uzet će se od njega i ono što misli da ima. Dođeše pak njemu mati i braća njegova i ne mogah od naroda da se sastanu s njim. I javiše mu govoreći: mati tvoja i braća tvoja stoje napolju i hoće da te vide. A on odgovarajući reče im: mati moja i braća moja, oni su koji slušaju riječ Božiju i izvršuje je. Slava
Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Otca, Sina i Svetoga Duha. Evo, čuli ste, znači, srce polke Svetoga Tihona Zadarskog. Onda, dva apostola. Pa dva evanđela. Sveti Tihon nas uči da se ne vraćamo ponovo na greh, kako smo se jednom krstili, jednom okupali u blagodati i krenuli putem spasenja, onda što kaže, svaki put kad se vraćamo na greh, to je kao pas koji se vraća na svoju bljutinu i kao svinja koja se valja u blatu. Svinja u stvari u Svetom pismu označava onoga ko je bio u veri pa se vratio na neveri. A pas je neveri. Bila je čak jedna sekta u početku negdje u Aleksandriji, znači koji su verovali da ne može čovjek posle pokajanja koji se krstio, ako krene ponovo putem greha, nisu više tali da ih primaju u crkvu i što kaže, izbacivali su ih. I oni su se oblačili u bele haljine, tako kao nevini. Naravno, Gospod je rekao evanđelju koliko puta da oprostimo čovjeku se. Sedam li puta, kada je pitao Petar, on je rekao sedam puta 70. A ko će to da broji? Znači, u stvari Gospod nam je rekao kad god ima pokajanja, što kaže, iskrenog. Ali što je to, što kaže, kad se prvi put pokajamo, to je vrlo snažno i jako i osjećamo i sami i blagodat veliku. Kad nam se oproste gresi i kad osjećamo početnu blagodat, da je na velika sila koja nas nosi. Međutim, Gospod posle nekog vremena ukine to i da vidi koliko smo mi verne sluge i šta ćemo raditi bez te početne blagodati. Evo da se mnogi povrate na staro. Zašto se to dešava? Pa zato što nas je Gospod uputio posle prosvećenja čula, ono što je osvećenje pet hlebova na 5000, simbolično to je broj čula, i što nisu mogli ljudi da prihvate, ostale 12 kotarica, znači to su primili apostoli. A posle toga odmah ide 4 na 7000, znači Gospod nas zove na dobrodetelje. A dobrodetelji se dobijaju podvigom. Ovaj narod je bio podvižnički narod sve do početka 20. veka. Znači, i za vreme Prvog svjetskog rata i Balkanskih ratova i tako dalje. Međutim, posle toga počinje jedan pad, što je sve manje podviga, da mi danas podvig ne možemo ni da vidimo u nekim tragovima. Sve se snishodi nekoj slabosti čoveka, pa sad može i ovako, pa može i onako, i na kraju, što kaže, ljudi su se totalno raslabili. Znači, moramo da se vratimo na to što je bilo, ako hoćemo da idemo putem Gospodnjim. Jer sam Gospod je rekao, od vremena Jovana Krstitelja na silu se carstvo nebesko zadobiti. Znači, ne može tako sve snishođenjem slabostima. To je suprotan pravac. Čim krenemo u tom pravcu, dolazi do raslabljenja. Znači, i ako ne idemo putem, znači, tim, onda nas đavo vraća na početak. Vraća nas na bljuvotinu, vidimo kako drugi lepo žive, grešnici, kriminalci, i onda počinje ta borba. I čovjek, što kaže, počinje upadao, ono iste grehe koje je upadao i pre nego što je išao crkvu. E onda, kaže, potonje stanje daleko gore od prvoga, jer ako nas je napadao jedan bludni demon, pa smo se očistili, pa sad krenemo putem blagodati, pa se vratimo na blud, a da će nas napasti sedam gorih od onog prvog. Još li uzelit će se, naći će svoj dom pometen i čisti i otići će tamo. Lepše im je tu nego u bezbludnim mestima. Na razne načine đavo može se usiliti čovjeka u ovoj knjizi Svetom Nikiforu.
gubavom. Znači, u jednu devojku se uselio tako što je pravila zamke za ptice i lepila je lepak stavljena na štapove da se hvataju ptice da se prodaju. U nju se zbog toga uselio đavo. A šta da kažem kad čovjek gleda pornografiju ili takve neke stvari svaki dan? Pa to su legioni. Znači, ako smo krenuli nekim putem spasenja, onda ne može da se služi i Bogu i Mamonu. Mora čovjek da se otkoči, a onda svom silom smo. Znači, i s pomoću Božem da idemo tim drugim putem. Znači, ako smo se raslabili, ajde sad da vidimo kako da se najbolje vratimo. Znači, ako smo izgubili onu molitvu koju smo imali na početku, kaže, probajte molitve koja je najveći plod donose. Znači, pa polako, polako što kaže, da se uhvati. Ako ne možemo baš da se vratimo na ono što smo imali na početku, bar da se vratimo na neki nivo pa da to držimo. Držimo i da se trudimo. Jer samo tako, što bi, možda zato i gubimo Kosovo, možda zato stradamo toliko kao narod, zato što više nismo to što smo bili. Zato što smo postali nekakve kukavice koje samo kukaju, ogovaraju, osuđuju, što kaže, stalo vidimo u drugima neke probleme. Nema što kaže. Svako od nas kad bi samo dobio jedno 3 meseca zatvora i da bude 2 meseca u telu jednog gubavca, da vidite kako bi bili, shvatili koliko smo srećni što smo slobodni samo. Mi to uopšte ne primećamo. To primeti čovjek koji sedi u zidovima 10-15 godina, a ne vidi ništa više od tih zidova. Mi ne znamo ni šta imamo. I kad imamo zdravo telo, relativno što kaže, s kojim možemo da živimo i da radimo, koje ne boli non stop, koje se ne otkazuje jedan po jedan deo. E, onda mi nađemo 100 nekih sitnica i budalašnja koji ćemo da kukamo i da pravimo probleme. I da ne idemo putem spasenja i uvek tražimo izgovor. Đavo će nam zaposli sa 1000 poslova nepotrebnih i sa 1000 nekih. Mi ćemo odmah, hoćemo da pravimo biznis. Što kaže, došlo čovjek na selo i probao kajmak i sir, kaže, bilo mnogo lepo, kaže, pa koliko imate krava? Kaže, jedno. Pa što nemate 5? Znači, mi odmah bi neki, pa kaže, jedno nam je dobro. Treba da radimo ono što nam je dosta, dovoljno za naš život, da možemo da preživimo, što kaže, da imamo vremena i za ljubav prema bližnjima, i za molitvu, i za sve. Ako kad nas zapasli satana da jurimo za parama, da jurimo za slavama, da jurimo za ne znam ja čime, prođe život, nismo ni, ko da nismo bili tu. Sve nam je proletalo, što kaže, i posljedno, gde smo bili, šta smo radili, kad izađemo pred Gospoda, šta ćemo da kažemo. Gospod u početku oprašta lako, što kaže, grehe. I stvarno svaki greh je kao kapljica u okeanu. Međutim, u početku se lako oprašta, a posle sve teže i teže. Znači, moramo da naučimo da ustajemo protiv greha i protiv đavola, da se borimo. A onda će i Bog da nam da snage. Sami ne možemo, ne možemo nikako da se, kao što, kako je rekao, kao što blagodatna kiša padne na zemlju, pa ona da dade rod, tako blagodat Božja kad padne na nas, onda da dobimo snage. A kako će da padne ako su naša srca puna gorčine, puna stalno nekih, što kažem, mračnih misli, osuda, ili slika je sa interneta i tako da. Ko hoće da ide ovim putem? Treba da se otkače od svega što kaže. Eto, to je samo bilo na početku, mislim, pre Drugog svjetskog rata. Jedna, ali, sveštenik je otišao na leprozno ostrvo, da služi leprozno, dobrovoljno. Zato svaki đavo imeni koji je došao, on je pobegao od tog sveštenika. Znači, Gospod traži veliko smirenje, veliku ljubav. I kako su se vežbali bogoslovi, znači, išli su na ostrvo sa leproznim, pa su jeli iz njihovih tanjira, zajedno se pričešćivali i grlili ih stalno da im pokažu malo ljubavi i pažnje da im bude lakše. A tako su vežbali svoju veru.
A danas ljudi se srave, boje da se pričeste iz ista kašičica zbog virusa. Kakva je to razlika? Kakva je bila vera samo pre 50 ili 60 godina? Vidite, to se sve menja zato što je to stalno se kuva. Sve je protiv Boga i protiv veri, tako da što kaže. Ima, jedni su za ropstvo. Ropstvo je kad robujemo strastima. Znači, slobodan nije čovek koji robuje strastima. Jer je rob grijeha, što kaže, Gospod je došao da nas oslobodi. Ali zato, znači, ovo su ljudi jednog duha, ovo su drugog. Čim dođemo u dodir sa ljudima koji su robovi greha, odmah njihov duh vojuje na nas. I ceo svet ustaje na nas. Ali ne treba se toga bojati. Treba se bojati da mi, Gospoda, ne uvredimo. Treba se bojati šta će Gospoda nam kaže. Ako smo bili verni, reći će, dobro, dođi verni slugom u blagodat gospodara svoga. Znači, onda ćemo biti sa njim u radosti. Sada i uvek i uvek i uvek. Ako mi slušamo ovu gomilu, što kaže, koja kriči i tako da i pominemo sa njima, onda nas neće Gospod ni prepoznati. Jednostavno reći će, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Ako mi ne sakupljamo blagodat Duha Svetog u toku našeg života, šta mi tu radimo? Treba da se razlikujemo i od kokoške i od svinje. Nije nas Gospod napravio samo da jedemo, pijemo, spavamo i da se razmnožavamo, nego da ličimo na njega. Gospod nas je napravio po svome obličju. A kako da ličimo njega? Pa uzdržanje. Bog je postao čovek da bi čovek postao Bog. Znači, da bi mi počeli da ličimo na njega, on nam je najveći primjer. Svi svetitelji su to radili u svom životu, pokušavali su da liče na Gospoda. I oni koji su uspeli, oni su se posvetili. Da bar malo liči. E, to će nas pitati kada izađemo pred njega, koliko si me bolao. Da je blago naše, to će biti srce naše. Ako mi volimo ovu prašinu zemaljsku i internetu, onda će tu i naša duša da se zalepi. Ako zavolimo Gospoda, onda, kaže, tamo je blago naše, tamo će i naša duša da ide.